U zemlji je bila velika glad, a kad su pojeli žito koje su doneli iz Egipta, njihov otac im reče: idite opet i kupite nam malo hrane. Na tomu Juda reče: onaj čovjek nas je jasno upozorio: ne dolazite opet pred mene ako vaš brat ne bude s vama. Ako pustiš našeg brata da ide s nama, onda ćemo otići da ti kupimo hranu. Ali ako ga ne pustiš, nećemo otići, jer nam je onaj čovjek rekao: ne dolazite opet pred mene ako vaš brat ne bude s vama. A Izrael je uzviknuo: zašto ste mi učinili zlo rekavši onom čovjeku da imate još jednog brata? Oni su odgovorili: čovjek se potanko raspitivao o nama i našoj porodici. Da li vam je otac još živ? Imate li još nekog brata? A mi smo mu ispričali sve kako jeste. Kako smo mogli znati da će reći: dovedite svog brata? Tada Juda reče svom ocu Izraelu: pošalji dete sa mnom, pa da ustanemo i idemo da ostanemo živi i da ne pomremo i mi i ti i naša deca. Ja odgovaram za njega, traži ga iz moje ruke. Ako ti ga ne vratim i ne dovedem ga pred tebe, bit ću ti kriv za sva vremena. Da nismo oklevali, do sada bismo se već 2 puta vratili. Tada im njihov otac Izrael reče: ako je tako, onda uzmite najbolji rod ove zemlje u svoje džakove i odnesite ih onom čoveku na dar, malo balzama i malo meda, mirođije i kore od drveta koja sadrži smolu, pistaća i badem. Ponesite sa sobom i 2 puta više novca. Vratite i novac koji je bio odozgo u vašim vrećama. Možda je to bila greška. Uzmite svog brata, pa ustanite i idite opet kod onog čoveka. A Bog svemoćni neka podstakne onog čoveka da vam se smiluje, pa da vam pusti drugog brata i Venijamina. A ja, ako moram da ostanem bez dece, neka ostanem. Tako su oni uzeli taj dar i 2 puta više novca i poveli su Venijamina. Zatim su otišli u Egipat i stali pred Josifa. Kad je Josif video da je i Venijamin s njima, odmah je rekao čoveku koji je upravljao njegovim domom: odvedi ove ljude u kuću, zakolji nešto od stoke i pripremi jelo, jer će ovi ljudi jesti sa mnom u podne. Taj čovjek je odmah učinio kako mu je Josif rekao i odveo te ljude u Josifov dom. A oni su se uplašili što ih on vodi u Josifov dom, pa su rekli: tamo nas vode zbog novca koji je bio stavljen u naše vreće, da bi nasrnuli na nas i napali nas, pa da nas uzmu za robove i otmu nam magarce. Zato su pristupili čoveku koji je upravljao Josifovim domom i obratili mu se na ulazu u kuću, rekavši: oprosti gospodaru, mi smo i ranije dolazili da kupimo hranu, ali kad smo se zaustavili da prenoćimo i otvorili svoje vreće, svaki od nas našao je novac odozgo u svojoj vreći, svoj novac u punoj težini. Zato svojim rukama želimo da ga vratimo, a sa sobom smo doneli još novca da kupimo hranu. Mi ne znamo ko nam je stavio novac u vreće. Tada im on reče: sve je u redu, ne bojte se, vaš Bog i Bog vašeg oca stavio vam je blago u vreće, vaš novac je stigao k meni. Zatim im je izveo Simeona. Čovjek ih je zatim uveo u Josifov dom, doneo vodu da im se operu noge i dao hranu za njihove magarce. Oni su pripremili dar za Josifa kad dođe u podne, jer su čuli da će kod njega jesti. Kad je Josif ušao u kuću, oni su mu predali dar koji su poneli sa sobom i pali su ničice pred njim. On ih je pitao da li su dobro i zatim je rekao: da li je dobro vaš stari otac o kome ste pričali, da li je još živ? A oni su odgovorili: dobro je tvoj sluga naš otac, još je živ. Zatim su se poklonili pred njim i pali ničice. Kad je Josif podigao oči i video svog brata Venijamina, sina svoje majke, rekao je: da li je ovo vaš najmlađi brat o kome ste mi pričali? Zatim je rekao: sine, neka Bog bude milostiv prema tebi. Tada je Josif požurio da izađe napolje, jer je bio duboko ganut zbog svog brata. Zato je potražio mesto gdje bi se isplakao, pa je ušao u jednu odaju gdje je mogao da bude sam i tamo se isplakao. Posle se umio, izašao iz sobe i savladavajući svoje osjećanja rekao: poslužite jelo. Zasedno su poslužili i njega i njegovu braću i Egipćane koji su jeli kod njega, jer Egipćani nisu mogli da jedu s Jevrejima, zato što je to Egipćanima bilo nečisto. Oni su sedeli pred njim od najstarijeg prema njegovom pravu koje je imao kao prvenac pa do najmlađeg. I u čudu su se gledali, a on je naredio da im se posluže jela koja su bila pred njim, a Venijaminu je dao 5 puta više nego svima ostalima. Tako su se oni gostili i pili s njima dok se nisu nasitili.